Dobro jutro iz Ankare, mi se nalazimo na Kalesi Kuli. Iza mene je predivan pogled i ono što mogu da vam kažem jeste da je jedno lepo mirno jutro. Malo se naoblačilo, ali vreme je promenljivo kao što su bili i procenti u samoj završnici jučerašnjih izbora. Mi smo imali priliku da budemo u Kemalovom štabu i ono što smo primetili bilo je... da je jednostavno negde kako su se glasovi prebrojavali, kako je vreme promicalo, raspoloženje naglo padalo. Od onolikog broja novinara koji je došao da isprati sve, ja bih zamolila samo režiju da se ne meša, ne mogu da se koncentrišem. Dakle, od onoliko novinara koji su bili u Kemalu, kod Kemala u štabu, oni su u principu odjednom krenuli na ulice i odlazili da prate atmosferu koja se dešavala na ulicama Ankare. Jer ono što smo znali negde već oko 17 časova, da neće pobediti Kemal. Bilo je već vrlo izvesno, jer je on odložio svoju konferenciju za novinare koja je trebala u to doba da se dogodi. Kasnije se obratio negde oko 22 sata, izrazio je nezadovoljstvo. Međutim, nezadovoljstvo su mu izrazili i koalicioni partneri koji su svi listom podržali gradonačelnika Istanbula, govoreći da bi on bio daleko bolji kandidat opozicije od Kemala. Tako da ono što možemo da kažemo jeste da je opozicija vrlo razočarana u svog kandidata, neki su čak dali izjave, i da je Kemal radio više na svojoj ličnoj promociji nego na promociji dobrobiti naroda. Ono što mogu takođe da kažem jeste da je jedna zanimljiva stvar, a to je da je prva dama, supruga Erdogana, Emine Erdogan, objavila poruku zahvalnosti građanima na svojim društvenim mrežama, rekavši da je Turska ove godine, kada proslavlja 100 godina od osnivanja Republike, ovom pobedom dokazala da je velika, stabilna i jaka i da je ovo pobeda svih 85 miliona. Zahvalila se posebno na trudu, na kampanji partijskim kolegama svog supruga. Toliko od nas iz Ankare, kiša počinje, vreme je da se sklonimo sa ove pozicije i da nađemo neki zaklon za sledeće uključenje. Hvala puno, veliki pozdrav za sve.